Momci! Gde ste, momci? Gde ste, momci, što rodite dole, dište se? Tu smo, prijatelji. Sve sam ih razbucao, sve sam ih razbucao. Vidi ovo, vidi ovo, šta je ovo, šta je? A to je to, šta je to, vidi ovdje, a vidi ovdje. Studenta sam poslao kući da uči, političara da piše memoare, a pisca da čita malo i šta drugi pišu. Momci, vraćam dug i to duplo kao što sam obećao. Evo tebi. Evo tebi, tebi nema, ti mi nisi ništa pozajmio, ti mi nisi ništa pozajmio. Prijatelju, nama li trebaju odela da idemo kupaći kaputi po ulicu, pa... pa kupite odela, jebate ga, koliko para imate. Hoćete još, ajde, evo još, evo još, evo još. Voli vas Boda, sretna nova godina! Hvala, hvala, prijatelju, hvala! I tebe. Hvala. Ljudi, ja ovo ne mogu psihički da izdržim. Hoće da izdržim?